to je jako zanimljivo kad si ti u pitanju. 90. godina znamo i kako se radilo i šta se radilo i kako se živjelo. Moment, selimo se u Minhen, disco Evropa, negdje i tvoj početak, da kažemo, karijere. Ali Cimerka, mjesec dana tog života tamo rada, Severina. Ja sam negdje iščačkao neke informacije, pa bih volio, pošto ipak je ono bila pisana reč, ali ovo mi je zanimljivije uživo da čuju. Znam da je postojao izvesni gospodin Hasip. Jeste, Hasip. Koji je tamo znao da bude strah i trepet. Jeste, jeste. To vreme, ja iskreno ne znam da li je sad taj čovjek živ. Stvarno nisam čula u posljednjih par godina ništa vezano za njega. Jeste, bila je sjajna ekipa. Tada radili smo Disco Evropa, radilo se vikendom, pretpostavljam da mnogi koji prate rad znaju da je to nekad bio produženi vikend, četvrtak, petak, subota i nedelja. Pevala sam sa Severinom. Severina je tad počinjala, ja sam počinjala, a boga mi grupa Valentino i takako već bila ona grupa oformljena u to vreme i bili su, mislim, baš onako poznati, imali su jako slušane pesme. Radila sam sa njima, sjajno smo se družili, sjajno smo funkcionisali, ono moram da kažem, bilo je jako posećeno. Međutim, taj Hasip je onako bio malo nezgodan, ono što bi se reklo, na svoju ruku. Ne znam, u fazonu, ja sam nekako uvijek imala svoj stil, znala sam gde, kad, šta, kako i kako da se ono obučem, kakav mi je scenski nastup i tako dalje. Jednostavno sam osoba koja, moram da priznam, ne voli neki, ajde po znacima navoda, autoritet. Zato što smatram da je to moj posao, da ga radim krajnje profesionalno, kako znam i umem, naravno, i sve to. Međutim, on je čovjek koji prosto volio nekako da diktira ono što bi se reklo. I sad sam jednom trenutku, to je jedno večer, sam obukla pocepane farmarice. I on čovjek kaže, zašto si ti u pocepanim farmarkama došla na nastup? A rekao, zašto da ne? Zašto da ne? Mislim, ali valjda je Severina pre mene čula da on nije baš tako ni naivan, ni malo ni sladak i tako dalje. Ona me samo ovako gurka ono ispod stola. I kažem, Severina, šta ti je, pusti me, molim te, znaš, u fazonu. Čak rekao da se ispričam sa čovjekom. I on kaže, pa ne, kaže, moraš sutra dan da obučeš, mislim, ono, tipa suknjice, minići i tako dalje. To su isto stvari koje je nosi. Ali nemoj ti meni da komandaš kad ću, gde ću i šta ću da nosim. Ja sam i sljedeći dan isto obukla nešto dugo. Misliš da je nešto smeo da kaže? Bukvalno ne. Prosto je vade video s kim imamo posla. Ne kažem sad da sam ja, ne znam ni ja šta, ali prosto vide da sam jako tvrdoglava. A s druge strane, Severina je slušala. Jeste, slušala i nije bilo sve jedno. Ona se bojala. Ona se malo bojala njega i ja jednostavno nisam. Jednostavno sam takva, imam nekakav svoj stav, uvek ga istaknem, pa sada dopalo se to nekom ili ne. Kaži mi, jel ste možda u kontaktu? Nismo. Pa dobro, da.